Posle 21 godine od demonstracija 5. oktobra Srbija se ponovo suočava sa urušenim institucijama, gušenjem slobode govora i medija i društvenim podelama. Za sve koji ne znaju šta se tog datuma značajno dogodilo u Srbiji ili još uvijek imaju dilemu, tribina u Dorćol placu je mesto gde treba da budu na godišnjicu demokratskih promena u našoj zemlji. Sutra se navršava 21 godina petooktobarskih promena, datuma kada je diktatorski režim pobeđen, a demokratija i sloboda vraćeni narodu. Posle toliko godina i dalje se suočavamo sa sličnim problemima, slomljenim institucijama, gušenjem slobodnih medija, naizgled nepremostivim društvenim podelama. Za sve one koji ne znaju šta se tog datuma značajno dogodilo u Srbiji ili još uvijek imaju dilemu, tribina u Dorćol placu je mesto gde treba da budu na godišnjicu demokratskih promena u našoj zemlji. Da li će Srbija danas ustati ili odustati, šta se na tribini može čuti, govori nam danas Maja Stojanović, direktorka građanskih inicijativa i osnivač i lider pokreta Novi optimizam, Branislav Guta Grubački. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Ustati ili odustati od šaljive doskočice do ozbiljnog pitanja kada pogledamo protekle 2 decenije i ono što se dešavalo u Srbiji? Mi smo i dalje, ja mislim da smo mi zajedno zaključili treba ustajati, ali to pitanje je veoma validno. Zato što za 20 godina pričamo o tome šta se dešavalo 5. oktobra i ja bih te možda samo ispravila, 5. oktobar jeste mesto i za one koji se sećaju, zato što sve manje ljudi se seća šta se tada desilo, sve manje ljudi ima u sebi, osjeća tu moć da mi nešto kao društvo možemo da promenimo kada rešimo da promenimo. I čini mi se da to pitanje sad je više odgovor svima nama pojedinačno. Da li smo mi odustali ili da li ćemo da ustanemo i da opet napravimo neke promene. Mislim da demokratija koja je došla možda 5. oktobra, to je doneli smo je na plećima građana, čini mi se da ne može sama po sebi da stoji. Mi moramo da je gradimo svakog dana. I pričamo, i to nije pitanje samo Srbije, pitanje je globalno. Da li demokratija može da postoji sama bez tebe, bez učešća građana na svakodnevnom nivou, ne samo na izborima. Bez one svakodnevne borbe, kao što možemo da čujemo. A mi sad nemamo ljude, ne izlaze ni na izbore, a kamoli ta svakodnevna borba. I mislim da je to glavno pitanje na koje svi zajedno moramo da odgovorimo i da nađemo rešenje. Ta poslednja misao je možda i jedan od najupečatljivijih trenutaka ili crtica u današnje vreme. Živimo, kako su mnogi naglašavali, u vreme kada imamo kao svet najviše mogućnosti, najviše materijalnih dobara, pa i najšira neka prava, u zavisnosti naravno od toga gde se na svetu nalazimo, ali opet zaboravljamo na to da su mnogi ljudi se za ono u čemu mi danas uživamo, ali tako borili i za pravo glasa, i za zakonsko uređenje, i za brojne druge stvari koje se danas podrazumevaju, pa onda dolazimo i do toga. Za civilnu službu. Tako je. Pa onda dolazimo i do toga da, jel tako, imamo taj luksuz da kažemo neću izaći da glasam, na primer. Tako, ja mislim da to jeste luksuz i da mi dok ne shvatimo da je to luksuz, to što imamo danas tako kako jeste, koliko god loše, jeste luksuz koji mi ne guramo nekako, ne radimo na tome da to stvarno bude zemlja u kojoj mi svi hoćemo da živimo. I ti ljudi koji su radili sve vreme, do 2000-ih nije se nama to desilo tako lako. Ja se sećam, ja sam imala verovatno smo neko slično godište, početkom 90-ih, nekih 10-12 godina, i ja se sećam mog osjećaja kad su bili oni prvi protesti 9. marta i ostalo sam mislila da će to da se reši za 2 godine. Da je meni neko tad rekao da nam treba blizu 10 godina da rešimo to tad, to bi mi delovalo strašno. Ja mislim da i sada moramo da shvatimo da ne može brzo, nećemo sutra ništa da rešimo, ali ako ne radimo na tome da pokušamo da rešavamo određene stvari, pre svega da sarađujemo i da radimo zajedno. Ja mislim da je zato i ovo građanske inicijative i Novi optimizam. Nema drugog rešenja osim da zajedno pravimo neke stvari. Novi optimizam je nešto što nam treba. Građanske inicijative obeležavaju 25 godina. Mi volimo da kažemo nemamo šta da slavimo u ovom trenutku, ali možemo da slavimo sve ljude koji su i danas aktivni, kao što je Novi optimizam, kao i sve te ljude sa lokala koji će i iz Beograda, iz manjih gradova koji će doći da pričaju tu, a danas su aktivni i hvala im na tome. Razlika između nedostatka razloga za slavlje i motivacija da se radi i na koji način? Nisam te razumio dobro. Imamo, dakle, odnosno nemamo previše razloga za slavlje i treba pronaći
upravo tu motivaciju i ideju na koji način na dnevnom nivou raditi na poboljšanju? Pa ja mislim da je to prosto prirodno da se ljudi bore za društveno uređenje i za društveno okruženje u kojem mogu normalno da žive. I za mene je potpuno to pitanje iluzorno, da li je potrebno da se ljudi prepuste inerciji nekoj ili ovakvom jednom nedemokratskom i autoritarnom režimu i svim posledicama koji on proizvodi, ili treba da se prosto pridruže nekim ljudima koji su realno u permanentnom otporu i permanentnoj aktivnosti koja je moguće da donese preokret u našim životima. Menja li se upravo odnos građana? I malo pre smo u temi jutra govoreći o tome koliki je problem organizovani kriminal i to kako se i međunarodne institucije vide Srbiju po tom pitanju, kolika je uloga pa i odgovornost samih građana. Menja li se upravo taj odnos od onoga ja ne mogu ništa da promenim do toga promenit ću makar malo? Pa to je do kukavičje jaje koje je podmetnuo ovaj režim. Naravno, svaka ova afera u svakom normalnom društvu bi već proizvela davno pad ove vlasti i pad vlade. Kod nas to nije slučaj iz razloga što je prosto, kažem, jedna ubačena, jedna mantra gde je ta stvar nemoguće da se promeni i da ljudi svojim delovanjem nemaju nekakvog uticaja na sve to. Ja mislim potpuno suprotno. Ja mislim da svaki čovjek mora da krene od sebe, od sopstvenog htenja, od sopstvene volje, od sopstvene percepcije kako želi da živi i da proba da utiče na svoje prvo najbliskije okruženje, a samim tim u jednim udruženjem, jednom sinergijom i sadejstvom sa ljudima koji slično misle na promenama u celom društvu. Ja sam siguran da je to moguće, ako je bilo moguće to 5. oktobra. Takođe je bila jedna bezizgledna situacija, ko se seća jula 2000. godine kada je Milošević raspisao izbore, ništa nije ličilo da će 5. oktobra taj režim pasti. Vrlo brzo mogu ljudi, ukoliko se dobro artikuliše stvarna volja ljudi i naroda, ja mislim da ovo nije stvarna volja. To mogu da potvrdim po 100 osnova. Znači, ta priča o većini koji ovo odgovara jednostavno nije tačna. Ovaj režim radi na jednoj destrukciji opštoj i na tome da se fragmentacijom opozicionih aktivnosti i aktivista ono je mogući jedno udruživanje ljudi koje bi se pokazalo da ljudi koji žive ovde ne zaslužuju ovakav poredak. Ovakav poredak niko ne zaslužuje. Znači, ne samo mi, bez obzira što postoji odgovornost i građana koji se nedovoljno bave sopstvenim životima, odnosno ne bave se mogućnostima da promene svoj život. 25 godina je sutra i građanskih inicijativa, što znači da ste za koliko, nekih skoro 5 godina stariji od 5. oktobra. Kakvu simboliku za vas nosi i taj jubilej i poklapanje tih dana? Pa da. Pa nama je cela ova godina, mislim, odlučili smo cele ove godine da slavimo i tek sad na jesen i mislim da moramo da pokažemo da ljudi se i dalje, mi smo radili 96. kad smo osnovani, ne ja lično, ja sam bila suviše mlada, ali građanske inicijative su radile na tome da podrže ljude u manjim gradovima koji se bune, koji nalaze načina da promene nešto, a smeta im u tom trenutku. Ja mislim da je to sad jedino što mi iz svakog trenutka moramo da radimo. Mi na ovoj samoj tribini, mislim, ima ljudi koji kao građanske inicijative imaju neku dužinu trajanja, kako da kažem, i doslednost, a ima Gute koji ja ga više novi optimizam je sad nova, ali zeleno zvono. Ja mislim da je sad vreme i za zeleno zvono. U smislu metaforičkom šta zeleno zvono može da znači. Mi sad imamo te ekološke inicijative koje se dižu. Imamo ove ljude u Paraćinu koji sad blokiraju neki put jer taj kamenolom ne može tu da se pravi na taj način. Imamo lokalne medije, imamo medije što malo nacionalnih koji nešto znače, ali dosta imamo tih lokalnih medija. Nama će doći ljudi iz Kragujevca, doći će ljudi iz Niša koji pokušaju
pokušavaju mimo svega da i dalje opstanu i da rade onako kako treba. Ja mislim da je to jedini, i 96. tad je to bio odgovor, to je danas isto odgovor, da mi moramo svi zajedno da krenemo da se umrežavamo, da se povezujemo i da jednostavno jedni drugima damo snagu. Jer čini mi se da je mnogo nas misli da smo sami, ono što je malo pre Guta rekao, sigurno nas nije malo, ali svi mislimo da smo sami, zato što je stalno te neke grudve, to što vlast baca, te Jovanjice, ti Zvezdani, te neke stvari gde ti ne stižeš ni da misliš o bilo čemu drugu nego koliko je ovde strašno i pokušavaš nekako na to da nađeš odgovor i da to rešiš, a čini mi se da je poenta u tome da mi svi zajedno sednemo i da zajedno nađemo način kako da se udružimo i kako da ustanemo. Ponavljam kako sam na internetu video sliku na jednoj raskrsnici, odnosno crtež, gde se mnogi ljudi naravno mimoilaze u različitim smerovima, ali svi misle isto. Jedan čovek ne može da promeni ništa. Kad bi samo znali, tako koliko je ljudi koji slično misle. Da kažemo, evo, i kako će tribine izgledati. Pa, mogu da kažem da smo se potrudili u zajedničkim snagama da jedan širok spektar govornika obezbedimo i uopšte nije to samo tribina, to je jedna, kako da kažem, jedan događaj koji će imati svoj, kako kažem, uvod, razradu i zaključak. Naime, imat ćemo voditelje Branislava Trifunovića i Aleksandru Janković, koji će kao glumci i kao ljudi koji dele vrednosti sa nama pokušati da nas vode kroz ceo taj događaj. Produkcijska kuća Mreža iz svoje arhive nam je ustupila jedan film o 5. oktobru, znači mi ćemo se direktno referisati na sam taj datum. Srđan Veljović, poznati fotograf beogradski, će izložbu svoju imati o 5. oktobru na Dorćol placu sutra postavljenu. Minja Bogavac i Reflektor Tatar će zajedno sa Kudesom i Nušićadom izvesti svoj performans Izvini Nušiću. Imaćemo ljude iz različitih delova Srbije, znači imaćemo ljude iz Zrenjanina, zemljoradnika iz Zrenjanina Slavka Vukova, imaćemo Olivera Radovanović iz Zelene mreže Vojvodine, imaćemo Senku Janku, profesorku koja će doći sa svojom studentkinjom, sadašnjom, odnosno bivšom učenicom Fakulteta političkih nauka, s kojoj će pričati kako oni razmišljaju danas o samom 5. oktobru. Biće tu Mila Jovanović, koja se proslavila u vezi sa blokadom rektorata i sa obaranjem doktorata Siniše Malog. Biće gospodin Paučinac iz Novog Pazara, znači iz Kragujevca, da, bit će advokati. Evo, advokati su u subotu imali jedan veliki protest. Mi smo taj protest podržali. Očekujemo veliki broj ljudi da dođu iz te branše, ili će Sara El Sarag govoriti na tom skupu. Ja pozivam ovde sve nevladine organizacije koje baštine vrednosti 5. oktobra, sve političke stranke koje se nisu ogradile ili relativizuju jedan od najvećih datuma u istoriji ovog naroda. Pozivam pojedince koji se na ovaj ili na onaj način, kako da kažem, sa tim datumom poistovećuju da dođu sutra u Dorćol plac. Imaćemo na kraju, možda što je isto onako jedna, u odnosu na pitanje da li da se odustane ili da se ustane, imaćemo i jednu svirku jednog legendarnog benda koji je osnovan 87. godine, koji se zove Džajli Bu. Znači, ta poruka je za Srbiju i za Beograd, Džajli Bu. Znači, mi smo zaista došli u situaciju da ćemo morati da se opredelimo. Mislim, ta siva zona u kojoj se ljudi kreću i misle da ih neće doseći ruka ovog režima, mislim da je sve manje i manje i da ljudi su prosto svesni da će morati da se opredele da li su protiv ovog režima ili su za nastavak ove propasti. Sutra, Dorćol plac, mnogo vam hvala na vremenu za predstavljanje ovog događaja. Da, vidimo se tamo. Vidimo se. Hvala.